Dobar dan svima, ja sam Dimitrije, evo nastavljamo naš Minecraft Survival. Ovo je treća epizoda i sada u ovoj epizodi bi trebali da napravimo farm. To ćemo i da radimo. Znači ovako. Krampovi, ovi nam silne ne trebaju, uzimamo lopatu i znači, možemo napravimo jednu eventualno lepu farmu. Uzet ćemo sekiru i idemo napolje napravimo farmu. Da. Zaboravim da nije kofa. Aha, evo. Sad ćemo ovdje dole negdje napravimo farmu. Da zombi ne bi stalno dolazili ovdje gori i onda skakali po toj farmi. Tako da, evo je voda. Sad ćemo ovdje dole negdje napravimo farmu. I to je to. Sad ću ovako. Ću malo raščistim sad ovaj teren. Uzmem malo drva. I da, ovo je treća epizoda. Pravimo farmu. I tako. Jao ljudi, pa kiša je počela. Nisam siguran da li se zombi stvaraju po kiši. Nadam se da se ne stvaraju. Jer ako se stvaraju, teško nama. Ovdje dole je lepo mjesto za farmu. Samo što ne znam sad kad padne noć da će me jure zombi. Nadam se neće. Evo ovdje ovako ćemo jednu malu farmu napravimo. Neće biti baš mala. Ali ja ću sad da pauziram dok ovo kopam ovako zemlju. Evo ovako vidite, ovdje će bude, samo isečemo ovo drvo, pa da vam pokažem kako će to da izgleda. Biće baš lepa farma. Evo ovako, znači ovdje bi mogao da napravim put za vodu. Za svaki slučaj. Tako. I sada i ovdje jedan putić za vodu. Da, od prošlog snimanja zaboravio sam iz rudnika da uključim zombije i vidio sam kravu. Da, krava. Svinja imam dosta i krava ima prilično dosta, to je super. Ovdje ćemo gledamo one budeve koje smo tamo našli. Ovdje ću ovako da iskopam i sada da počnemo. Ovdje će sve da bude žito. Znači to će bude jedna velika farma žita. Samo mi treba još jedna kofa. Evo ovo je fora. Znači uzmete ovako, stavite jednu kofu tu, jednu blok prazan i kofu. I ovaj blok koji je bio prazan sada je beskonačan izvor vode. I tako možete da radite beskonačno puta i ne morate idete ponovo po vodu. I da, ja ću nevjerovatno, već snimat ću tutoriale, znači kao da ništa ne znam o Minecraftu i sve ću da objašnjavam. Vi pišite u komentare ako želite još epizoda ovog survivala. Ako ne želite više survivala, ako hoćete hardcore, nemam ništa protiv. Znači vi birajte, imate dosta opcija. I za to vreme mi smo završili farmu. Ali nismo je skoro završili zato što želim malo da je ulepšam. U pesak. Ovako. Želim da stavim ove daske. Ovdje su ovako daske oko farme. Vidite kako će to da ispadne lepo. I da, to je to. Znači ovdje ovako drvo, kiša nam pada. Gledajte onu kravu što radi. Čeka da umre. Eto ovako. Sad ću malo premotam, neću. Mislio sam da vam premotam ovaj deo gdje postavljam ove daske. Ali neka ajde da vidite ovako. I u tom tutorialu, kasnije neka 10. epizoda, pokazivat ću vam sa redstoneom kako će šta da se da vidite.
ovo može često da se desi. Rekao sam već u drugom videu, ako se ne varam. Da, u drugom videu, da može to se desi jednom u toku snimanja. Eno ga sunce, sad znam da zalazi. Tako da moramo požurimo. Kad ovu farmu budemo završili, bit ćemo puni hrane. Ali puni. I gledajte, tamo ima jezero, to nisam vidio. Ovako. I da, znači, htio sam da vam kažem da još, ako vam se svidi video, zašto ne biste subscribe-ovali, lajkovali, komentarisali i obaveštavajte svoje prijatelje da i oni pogledaju ako se vama svidi. Nemam ja ništa protiv, tako da možete što god hoćete radite. Sve je dobro došlo. I ovako, sad ćemo uskoro završiti farmu. Baš će ova bude jedna dobra velika farma. Dobro, tako. Od ovdje. I sad bismo već mi trebali... šta je ovo? Lava. Dobro, to će bude lepo. Znači ovdje je ogromna farma za žito. I sad se vjerovatno neki od vas pitaju, pa kako će ovo da mi bude navodnjeno? Vidite, to je fora u verziji 1.7.2 na koju ja sad igram. Kad je ovdje voda, vi možete 1, 2, 3, 4 bloka će vam budu navodnjena. Znači ako 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ali to nije problem zato što sam već namestio da će bude 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. I tako ova cijela linija sve će nakvasi. I ovdje sam željela stavim ogradu, što ću i da uradim. Biće to jedna super farma, vidjet ćete. Nam sad će vam se svidi. Ako vam se ne svidi šta da radim. Tako i kako je. I sad ovako napravimo ograde. Na crafting table. I ovo sam želao da uokvirim da mi zombi ne bi skakali po farmi. Iako je ovako daleko, otkud znam. Neki zombi dođe i samo skače po farmi da me nervira. To ne bi trebalo se dešava. Da li je moguće da na kiši neće zombi da se stvaraju? Ne mogu da verujem. Toliko me muče kad nema kiše, a sad kad je kiša, nema ih. Stvarno svašta. Dobro, i ovako. Upali smo u vodu. I sada trebamo i ovo drvo da isečemo. Što je ono? Dobro, svinja. Ja pomislio neki zombi. Ja mislim da bi sada polako trebali da idemo kući, čim ovo uradim. Kasnije ću ja da usavršim ovu farmu. Sad zaista trebamo da idemo gore. A ako čujete neku buku, znajte da je to grbljavina napolju, pošto je loše vreme. I ovo je kuća, idemo. I da, kasnije ću napraviti ovdje dole jednu lijepu kuću. Koju ćemo zaista živimo. Ovo nam je samo privremeno ova kućica. Tako. Da, samo nervira što nemamo ovce. Dobro, u ovoj epizodi bi sad trebali da napravimo farmu, što ćemo i da uradimo. Ne znam, koristit ću metalnu ovu lopatu. Ne lopatu, ovu motiku. Ako se pravi. Ja sada snijem ovo kao da, mislim, valjda, mislim ja da vi, verujem da vi znate već kako se šta pravi, ali dobro, ja ću da kasnije snim, gledajte nesretnike, neće na kišu, hoće na svetlo, sram ih bilo, sad ću sve da ih pobijem. Da, znači, ja već mislim da vi sve znate kako se šta pravi.
ali ja ću za svaki slučaj kasnije da snimim tutoriale, da vi možete da naučite nešto ako niste znali. I ovi zombi me baš nerviraju kad su oko napasni. Jabuka. Jabuka nam je mnogo vredna i morat ćemo da idemo trulo meso. Kako bismo preživjeli. Mislim, ostali vi se vjerojatno super seme. Vi se vjerojatno pitate zašto ja ovo ću ovako da uradim. Vi se peti puta već govorim, ali dobro. Mislim da se vi već pitate zašto ne ubijam ove svinje i ne dobijam hranu. To je prosto. Želim kasnije da imam samo sekund, da ovo malo utišam. Peri nam ne trebaju, to se ne čuje. Blokovi slabije. Ovo nemamo. Ovo. Tako. A tako. Znači sada razlog zašto ne ubijam svinje je to što želim da ih sačuvam i da kasnije napravim jednu veliku farmu svinja gdje ću kasnije moći da trebamo da ubijemo zombije da dobijemo šalterepu. Znači ovako, to će ovako da izgleda. Zdravo svinja, molim te izađi da te ne bi ubio. Ovako. Ne znam zašto ovo lišće neće da nestane. Aha, dobro, tu je drvo. Ovako, malo štapova, malo više štapova zapravo. Uzet ćemo ovdje, ko zna, možda nam i kasnije bude trebala. Ja imam namjeru, ipak sam promenio mišljenje da snijam dok ne ubijem zmaja ili me ne smori. Mislim da ću snijam jedno 50-ak epizoda, možda i više. Ne znam, vidjet ću. I to je to. Sad ću malo još da pravim ovo. Sad će kraj uskoro epizode. Napravili smo farmu. Ova epizoda može čak da bude malo duža. Da vidimo samo na vrijeme. Da vidimo ovako. Sad je dobro, toliko je. Da, mislim da će ova epizoda da bude malo duža, da se preko noći ovo sve stavi na YouTube. Tako da ujutru ćete vidjeti ovu epizodu. To sad ne vredi da govorim, vi ćete ovo vidite kada ovo dođe na YouTube. I tako, završili smo farmu, mislim nismo skroz. Treba nam još samo jedna stvar. Prokleti zombi, gdje je? Da mi mira da pravim na miru. Ajde umri. I ništa mi nije dao. Seljak. Ja se to samo šalim kad tako govorim. Ali što da mu radim? Što me napada kad ja pravim? Sam je tražio da umre. Ovdje stavimo jedno vratanca. Zatim ovdje ovako iskopamo. Malo čisto ovako. I da, mislim da ste sad čuli grmljavinu, ja ću to svakako da proverim. Ali baš mi je žao zbog toga. Jer ne bi da se to dešava, ali dobro, takav je dan, to jest noć. I dobro. I da, baš ste me prijatno iznenadili, zato što već koliko postoji ovaj moj nalog na YouTube-u i već imam nekoliko view-a na ovim videima, tako da to me baš usrećilo, jer znam moj drug isto ima, moji drugovi zapravo imaju isto ovako nalog na kanal i oni jedva imaju koji view po videu, a već ga imaju koliko 5 mjeseci. Imaju po jedno 50 gledalca po videu, a imaju 50 videa. To je po meni malo, ali dobro, šta se radi.
Ja ću baš dosta videa sada dok je raspust da stavim na YouTube i da pokušam da ih snimim. Ja eno ga pauzu. Šargarepa, ljudi, šargarepu smo dobili. Ne mogu da verujem. Niti. 2 niti i šargarepa. Dođi. Sad ti se ne plašim, imam šargarepu. Još samo mi baci krompir i mi smo puni hrane. Puni. Ovako, znači sad sam promijenio plan. Ide za šargarepu. Bum. Samo još jednu stvar trebam da napravim. 1, 2, super. 6 steplinga. Idem ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. 3 šargarepice. 1, 2. I još samo jednu stvar da napravim. I to će biti... Ne, neće to biti to. Ovaj video treba biti malo duži. Ovaj video će traje jedno oko pola sata, tako. Napravit ćemo farmu i onda ćemo malo odcepamo drva. Vidimo šta još može da se uradi. Super. Uspjeli smo ovo da izvedemo. Šta će ova glupa svinja kod mene? Ljudi, ja sam sad za vas, ali ja mislim da mi ovo bude farma svinja. Nisam siguran. Ne, napravit ću deo za svinje. Samo ću da proširim tamo farmu. Da, to je super ideja. Samo što moram ovako. Ne, moja zemlja. Ljudi, koliko grmljavine, nam se vam ne smeta toliko. Zatvorio sam svaki prozor u kući. Nam se ne čuje baš toliko glasno. Ali opet šta da se radi. Pukla mi... Dobro je. Pukla mi sekira, ali nema veze. Nastavljamo dalje. Ljudi, ne znam da li da koristim ove šargarepe za ovog ovdje. I ono tamo, ili da ih pojedem. Znam, pošto je trulo meso, a šargarepe ću da sačuvam. Gde prokleti kostur? Dođi, trebaš mi. Što mi treba taj kostur? Hoću da ga ubijem, da dobijem kosti. Jabuku imamo. Ne znam da li da je pojedem. Ma da, poješću je. Poješću je, a one 2 svinje nek uživaju tamo. To će i vaše vreme. Gde si, kosturu? Kosturu glupi. Nisi glup, ajde. Samo dođi. Tu si. Enčetovan luk. Ajde, daj mi ga. Ne, nije mi ga dao. 2 kosti. Ne, 1 kost. Bio sam ubiđen da su 2. Idemo bundeve. 1. Druga. Znam da već imamo one bundeve tamo kući. I da. Znači ja sam ubeđen. Znači ovo mi obavezno pišite u komentare da li da čitujem jaja kokoški. Pošto mnogo mi treba, mnogo bi želeo da imam ove kokoške. Koliko je to ispalo? 12? 9 ima u jednom redu. 9 puta 8, to dođe 72. Da, 72. Ljudi, koliko grmljivine, znači ne mogu da verujem. Mislio sam da ću samo kratko trajati, sad evo počinje pljusak. Vjerojatno ću zato i da prekinem ovu epizodu. Ali da, znači snimat ću vjerojatno sljedeća epizoda posle ove. Biće vjerojatno tutorial. A možda čak bude i još jedna epizoda ovoga. Ljudi, sad je tek počeo pljusak. Ne mogu da verujem koliko pljušti kiša. Dobro, ovako, šta je ovo? Uskoro ću dobijem bolji miš, onda ću da ubijem sve zombije. Znate šta bi ja sad upravo mogu da napravim? Evo ovo, verujem da znate. Iron golema. Ne znam da to napravim. Ali znam jednu stvar. Ispeći ću gold.
Dobra, i onda da vidimo ovako. 2 niti, mogli bi da pecamo ribu, ali neću. Neću, zašto bi pecao? I da, sad ćemo razmnožimo one svinje proklete. Svinje! Ne, gde su? Eno ih, dobro. Nam se neće, kad se stvori ova mala svinja, uništi farmu. Ne bi trebalo. Super, ovako. 1, 2, ne. Dođi, svinja. Svinja i ti. Bum, bum. Lol. Gde je moj XP? Trebalo bi ja dobijem XP. Bezobraznici. I da, u tutorialu neću vam odmah pokazati jednu super mašinu kako da dobijate mnogo rude i tako toga. To ću da vam pokažem kasnije i za zombije verujem da to znate. Mislim da ne znate, ali u redu. Znači, mnogo cobblestona će mi treba. I gold se ispekao. Ne znam sad šta da napravim od njega. Da, ne znam. Ovo epizoda će traje još nekih 9 minuta, da bude pola sata. I mogli bi sad malo u rudnik da idemo. Napravit ću 2 metalne lopate. Ovako. 2 metalne lopate. 2 krampa. Idemo sad malo u rudnik. Vidite kako sad brže, ali opet ću skipujem to. Evo nas, stigli smo. I samo se setim kuda beše idemo. Ja ne, evo ga ono što mi donosi nesreću. Umri. I da, ovdje dole. Ne, neću se osim, ne. Prošli put sam mogao da umrem. Ovaj put neću. A možda i hoću da pobegnem. Jeste ga čuli? Ja, upravo smo mogli da dobijemo muzički disk. Jer on se dobija kada ili ga nađete u onom dungeonu, ili kad skeleton ubije. Gledaj to, 2 mala zombija. Gledaj kako su glupi, gledaj. Aj tako. Ne, 3. mali zombi, ljudi. Pišite u komentare da li ste nekad sreli 3 mala zombija za redom. Čo, kao sada. 4. To je bila munja. Ili grom, nisam sad najsigurniji. Nemamo torčeve, kibaj. Bitno mi da imamo 2 kosti. Ljudi, pa i u tvrdokornom modu mi manje zombija dolazi. Šta se ovo dešava? Sad ću skipujem ako mi ništa ne bude, ako ništa ne iskoči kao onaj tamo. Tebe nisam skipao do gore, tako. Vidimo se mi kad ja stignem do gore. Bum. Stigli smo gore. Dobro, imamo barut, malo strelica i kosti. Kosti, dođite kod naše farme. Ja pa mi imamo 3 svinje. Možda jednu zakoljemo, vidjet ćemo. Ali ne, neću. Prvo ću da ova poraste, pa da dobijem još jednu. Evo, kad ona poraste, onda ću da umnožim još 2. Da li je moguće da je neka svinja ovdje skočila? Sram vas bilo. Sad ćemo ovako šargarepu koja nam je važna. Evo ovako. 1, 2, 3, 4. Ove 4 ću da iskoristim da ih privučem u drugu prostoriju koju ćemo držimo svinje. Ja znam super način kako da se uđe unutra, kako mi svinje ne pobegnu i tako. Jao ljudi, ovo zalazi sunce. Ja. Sad će opet da me jure oni glupi zombi tamo od kuda. Pravim ovo za svinje i tako. Ali to je Minecraft. Šta da se radi? Samo već ću sada skipom dok ja ne napravim to za svinje. Nam sad će ispadne lepo.
Sada upravo pravim ove merdevine koje će mi trebati tamo za farmu, u kojoj ću da držim svinje i zombija nema. Sad ću opet da prekinem dok ne napravim to mesto. Dobro je, zombija nema. Ljudi, uspješno smo ovo napravili za svinje. Imamo jednu baklju, tu ćemo stavimo. I aleluja, uspjeli smo ovo da napravimo za svinje. O, vidi, opet će se razmnožiti. Svinje se razmnožavaju brže od kokoški, jer imao sam veliku farmu kokoški. Na svakih 10 minuta mogu tek da ih razmnožim. I ovo je sad strava, znači imat ćemo farmu ogromnu, samo što nam treba više šargarepe. Poslije ću napravim farmu. I da, svinje dok sam ih ja uterao, one su skakale i skakale. I evo, pokazat ću vam ponovo to. Ovaj dio za svinje, sve su tu. Hop. Dve male, dve velike, vidi ovaj oterao. Tako. I sada idemo nazad u kuće i to će uglavnom da bude to od ove epizode. Idemo sad ovdje do kuće. U sljedećoj epizodi vjerovatno pravim jednu novu, lepšu kuću. Ova će samo da bude za rudnik. Tu ću držati krampove i tako te stvari. I ove stvari. To jest rude. I sad nam treba koja bakljica. Da li mi možemo napraviti baklje? Možemo. Dobro. Samo da osvijetlim ovo kod svinja. Idem do njih, pauzirat ću za to vrijeme. Evo, ako to izgleda, sad smo opet ogladnili, nažalost. Ali zombija i dalje nema. Što je strava. Sad ćemo ovako da izađemo. Evo. To ću morati bolje malo napravim. Nismo poneli drva, gladni smo. Sve po starom. Poslije ću napravim jedan lijep putić u sljedećim epizodama. I kako epizode koje će vam, barem mislim da će da izlaze ujutru, uvijek će budu ovako malo duže, kao ova sada. Sve su prošle trajale po 15 minuta. Ova traje pola sata. I to bi bilo otprilike to. Znači još jedno ovo žito i imat ćemo prvi hleb. Kad bismo imali jaje i šećer. Napravili smo pitu od bunteva. Ali to sad možemo samo razmišljati o tome. Znači, ovako, to je tu, sve je lepo. I vidimo se ljudi. Ćao.